daleko je to za direktan udarac. Odlična prilika za Klisuru i Bačka vodi 1-0. Klisura se našao tamo pred u petercu. Udario se sa golmanom. Ne, ipak nema mesta radovanju fudbalera Bačke. Jer sudija Aleksandar Vasić, ja sam zaista imao utisak da je pokazao na centar, bez obzira na to što je Marko Kordić, golman Vojvodine, udario se sa Klisurom u svom petercu. Ipak Vasić je prekinuo meč. E da vidimo sada šta se sve tu izdešavalo. Prekršaj. Klisura i Kordić se jesu sudarili. A na sudi je naravno da proceni ovu situaciju i da donese konačnu odluku. Međutim, kako god da jeste bilo, bit će tu dilema, bit će tu različitih komentara. Do kontakta Klisure i Kordića jeste došlo. Lopta jeste prešla gol liniju, ali će ostati u posjedu novosađana, koji će izvesti slobodan udarac iz peterca golmana Kordića.